Želim da istaknem pre svega kapacitet Nacionalne akademije za javnu upravu, upravo ono što ste vi rekli, znači jačanje institucije Republike Srbije i da se ta reforma zapravo upravo sprovodi između ostalog kroz projekte koje je Evropska unija podarila instituciji kao što je Nacionalna akademija za javnu upravu. Dakle, u toku je sprovođenje projekte koje se pokazao kao veoma uspešno, znači podizanje kapaciteta državnih službenika na požu, a između ostalog mi sada radimo, imamo pregovore da se pre svega radi na javnim službenicima, dakle ono što je između ostalog i suština Nacionalne akademije, dakle da se nekako kao karavan znanja približimo pre svega lokalu. I to je suština pre svega od onih infrastrukturnih proizvod kapaciteta koji se ulažu u Republiku Srbiju, takođe da se radi i na podizanju kapaciteta znanja državnih službenika, to jest javnih službenika, i to je zapravo ono što u narednom periodu Nacionalna akademija i tekako ima fokus. Procentualno, kada govorimo o zakonskim regulativama, koliko se za sada njih iz Evropske unije primenjuje u Srbiji? Da vam kažem, veći deo zapravo je angažovan i ako hoćemo ukazati, vidimo da smo mi pre svega se obavezali da ta javna uprava doživi tu jednu vrstu, da kažemo, reforme koje je po ugledu, normalno po, da kažemo, njihovim standardima, veoma uspešno se sprovodi i kao što sam i napomenuo, dakle, ne samo kroz projekte koje su, da kažemo, oni ali kažemo tako implementirali do sada, već mi polako vidimo da je to kontinuirana potreba i ono što mi na terenu i kroz državne službenike koji zapravo paralelno daju one svoje, ajde kažemo, predloge i one, ajde kažemo, načine koji oni smatruju da to treba da se jednostavno dalje radi na tome, i tekako, ajde kažemo, zajedničkim naporom idemo u tom pravcu. Dakle, moram kazati, po procentu i tekako mnogo je zastupljeno.